Vaša sugrađanka Tatjana Radaković, koja se trenutno nalazi na transplantaciji koštane srži u Beogradu, nije mogla da pronađe davaoce za sebe, koji su joj potrebni kao deo terapije dok je na transplantaciji. I oni su mene nazvali, pitali me da li ja mogu da pomognem. Problem je u tome što je njena krvna grupa AB, to jest sada postaje AB krvna grupa, a oni su tražili davaoce A krvne grupe koji se sad ne mogu za nju iskoristiti i 3 dana pred početak transplantacije oni nisu imali ni jednog davaoca. I onda su zvali mene, objasnili mi to, ja sam ostao onako poprilično uplašen jer znam da to nije moguće uraditi. Onda su me naknadno zvali istog tog dana i lekari iz odeljenja za transplantacije da provere sa mnom da li ja mogu da im garantujem da ću naći, jer oni drugačije ne smeju da krenu sa transplantacijom. Ako se ne krene na vreme sa transplantacijom, postoji velika šansa da pacijent umre. Ili da se bolest javi, ili da se bolest toliko razbukta da onda više nikakva transplantacija ne može da uspe, nego u samom toku transplantacije, nažalost, takvi ljudi umiru. Tako da sam ja morao da obećam da ćemo naći. Moje rezerve AB grupe su u tom momentu bile jako male, jer već imam nekoliko pacijenata koji su AB grupe isto tako na transplantaciji, koja traži veliki broj davalaca, to je ono što je problem. I ja sam naravno nazvao Vesnu, Vesna i ja smo zajedno ležali, ona je ovde u Šapcu stožer Leuke, i zajedno smo mi to i prošle godine radili i ona je uspela da pronađe nekoliko davaoca, tako da već u sredu, prvi put kad su davani trombociti za Tanju, dali su upravo ljudi iz Šapca. Jako je važno i bilo bi dobro da skupimo još nekog davaoca. To je sad na ljudima, ljudi treba da se jave. Oni koji su AB grupa. Tu postoji gomila nekih ograničenja i zato oni treba da se jave Vesni, da im ona tačno kaže. Ja mogu onako u globalu da kažem šta je važno. Važno je da čovjek ne pije nikakav lek. Ne mogu žene koje su bile trudne ili rodile. To su dve najvažnije stvari. Sve ostalo će Vesna im reći i svake srede se može ovde u Šapcu ekipa iz Beograda, iz Zavoda za transfuziju koja dolazi, proverava i vene tim ljudima da ne bi išli do Beograda da se to proveri.